I ono što smo krenuli na početku, škola se priprema, ali se uređuje i matična škola. Jeste, potrebno je i matičnu školu urediti. Naredne nedelje kreće generalno čišćenje. Što se tiče školskog dvorišta, u planu je uređenje, ne samo osvetljenje, već i uređenje celokupnog školskog dvorišta. Sve zavisi od materijalnih sredstava i balon hala, kao što smo jutros razgovarali, takođe je u planu, sve zavisi, znači dogovarat ćemo se sa lokalnom samoupravom i volela bi da se napravi balon hala u našem Uradit ćete našem dosta toga i u školama van matiša. Jeste, sve gde treba, znači da se kreči, da se obave neki radovi takve prirode ćemo obaviti u toku leta. U staničenju moramo da sredimo školsko dvorište, đački ulaz da bi đaci bezbedno mogli da uđu u školu. Moramo još jednu učionicu da osposobimo u samom Crnokrištu, u selu, gde ćemo da izmestimo učenike od prvog do četvrtog razreda. Tamo će biti četvororazredna škola. Hvala lepo.